i dolazi i stoje pun pića i fuka čučne i uhvati sto za ćošak, stegne zubima i digne sto ceo sa pićem i šeta po terasi to. A Ćenta je bio na 3-1, a Giško na izolaciji. Dobro. To je bilo 83. Mhm. I Ljubo Zemunac je bio u Nemačkoj. Sad za beogradski kriminal, to malo u mene i kolega, taj Šumski je ubacio tu muš, buvu, što kaže. E, ko je, kaže, glavni u beogradskom podzemlju, da li Ćenta, ali Giško. Jedino nije mogao Slavka Milovića da vrati. Slavko je upao, je 300.000 uložio. Kaže, zovite mi majku Srbije, da je fina majka Srbije. I ona kad je izašla, kad je udario njoj šamarčinu, Stanko nije smio da se meša. Znaš ti da je Vaso zdipio, kaže, Poršeja Goranu Bregoviću. Kako, kaže, u hotel Slavi prista. Došao i kaže, ja sam parking momak i ovaj mu da ključeve da parkira auto u garažu, u hotel Slavi, međutim mu zapali. Tad je zamolio Gorana Majmuna i još te sa Voždovca da idu da izvade tu stvar. Da ne bude pucnjave, nego da se to reši, da se vrati. I imali su sastanak u hotel kod Sava centra. I vratio je džip, ali nema sata, Rolex. I ode Darko Stanović tamo, bio je Ćenta i taj Mišo Neumann i Mišo Cvetinović, Tajger. I oni njemu obećaju da Knele vrati Rolex i da ga pretuču, ne da ga ubiju. Dobrodošli na Kanal Fighter. Po vašoj želji nastavljamo razgovor sa Jordanom Antonićem, ja ću slobodno reći legendarnim komandirom i ocem iz centralnog zatvora, čovjekom koji je obeležio jedno vreme, možda i najvećim svedokom jednog vremena, u zidinama od 100.000 kvadrata, 12 km hodnika, što je centralni zatvor Joco bio najpuniji u vreme Sablje, ili? Bio je puni u vreme Tita i posle Tita. Po broju hleba kad se deli ujutru, znamo brojno stanje, preko 1.500 hlebova se delilo. Svaki je dobio po jedan hleb, da li 1.200, 300, ono do 1.500 je bio kao. Po hlebovima se znalo. Da. Da. U ovoj emisiji ćemo svakako posvetiti i knjizi, i ocinoj knjizi, Žešće robijaši centralnog zatvora. Nažalost, ovu knjigu domaća publika nije mogla da kupi u knjižarama, uglavnom se prodavala u zapadnoj Evropi, jedan deo tiraža je samo bio. Očekujemo preduzimljive izdavače da jednog dana obnove ove izdanje, ali mi ćemo se eto potruditi da obnovimo neke priče iz knjige. Knjiga inače počinje opštim jednim zaključkom da je Joca bio. Doživljavali su me, kaže, kao komandira s nešto malo duše. Zato je ostala ta lepa priča sve ovo vreme o Joci. A inače, knjiga počinje i savetom njegove majke, koju je Joca zapamtio. Eto, sine, kad baš uze to da radiš, gledaj da budeš čovek i prema njima. Svaki od njih ima majku koja ga je rodila, pa pomisli kako je njoj jadnici. Joco, pre nego što krenemo na ovo kako smo pripremili emisiju, ovih dana je preminuo jedan od najvećih naših glumaca, Žarko Lavušević. Nažalost, i zloj kobi i sudbini, Žarko Lavušević je bio i privremeni stanovnik centralnog zatvora. Kako se sećaš tog vremena? Žarka se sećam po
filmovima koje je snimao u centralnom zatvoru. Vraća po materi, onda bekstvo od... Bolje od bekstva. Bolje od bekstva. A taj film poseban je taj bolje od bekstva je što je ovaj gledajući ga određena mu sudbina. Baš tako se i desilo taj jedan deo filma u kom on pravi krivično delo i dospeva u centralni zatvor da ga tetka posećuje i gubi tu porodicu, suprugu, sina koji odlaze u Ameriku i baš me asocirao taj film po tom, toj 93. kad je se desilo to što se desilo u Crnoj Gori i nakon nekog vremena je deportovan u centralni zatvor radi veštačenja. To je blok 4.1 gde su samice, bio je u samici koja je malo preuređena, malo okrečena u belo kao ovaj bolničko odelenje, ali to su samice tu. Komšija mu je bio, što kažem ja, prvi do njega, jedan pukovnik Stanković koji je već 20 godina bio u centralnom zatvoru u toj samici i posmatrajući ga ubijala ga savest, čutljiv je bio, nije mnogo pričao, na šetnju izlazio, a na holu je često svakog, tako reći, dana dolazio Nikola Karović, pevač. Čuveni pevač iz toga. Da, pošto je on su neka familija, a upravnik centralnog zatvora bio rođak Žarka Lauševića. I dolaze su glumci. Priča se Vesna Trivalić i najčešće dolaze. Dolazile su kolege, da. Da, traži su svi posete, mada posete može samo da ima ovaj familija, ali zbog ti poznati, ti njegovi kolega i koleginica, dobijaju posete. Da. Mislim, nije čovjek, se mu se desio taj peh. On je često imao uloge kao zatvorenik. Pa, svaki njegov film je završavao centralnom zatvoru. Baš je to interesantno. Kao predskazanje. Neka mu karma ta... Ti se jednom i gorko našalio. Pa ja na šetnji kada je bilo ovaj, braća po materi. Da? I Slavko je bio u samici i on i na šetnji kao da pustimo i da se pozdrave zagrle, pošto nisu se dugo videli braća. I ja sam se zezo s njim. Rekao, je mnogo ti ovo samo oko zatvora, da niti jedan ne dođe. Mada nisam mislio to, ali... Ma naravno da. Ali tako su se zezali svi. I to nas se desi. Da. Baš mi je bilo kao, ja sam Žarka obožao, bio dobar. I onaj Sivi dom, njegov jedan od boljih filmova, mislim, isto je i Sivi dom. Sve ga asociralo na taj zatvor. To je baš čudno tada. Kako je uloge, baš neko predskazanje, ali eto, nažalost, ja ga doživljavam lično i mislim i mnogi gledaoci Fajtera kao žrtvu 90-ih, taj pištolj koji je stavio, te pretnje, ta nesretna predstava o Svetom Savi. Slušao, to je bila tuča. Da su mu brata tukli. Da, ovo u Podgorici. I umešao se i on i njega su pretukli, on je pao na pod, izleze malte ne u polu nesvesnom stanju, on je potegao. Pomerena su mu i sočiva bila. Da, kaže da nije imao vidljivost dobro i onda pucao. Nasumice, braneći život i sad. Tako je. Teško je za to. Mislim da nikad neće on umreti, on će ostati uvijek. Jeste, veliki glumac. Kažu, bio je jako emotivan, je to teško, njega je to pojelo. Bio smiren, ako čovjek, mislim, nije bio zao, što kažem, imao dobrote mnogo u sebi. To se vidi u zatvoru kad dovedete, kad privede u te, odmah se vidi ko je rođeni ubica, ko je iz nehata. U afektu, ima raznih ubistava. Ali on je stvarno sebe, ta savest ga je ubijala. Pojela. Više nego zatvorski zidovi ti. Njegov advokat Toma Fila je ovih dana povodom smrti Žarka Lauševića rekao, on je umro od raka pluća. Umro je, kako onkolozi kažu,
od bolesti tužnih ljudi. Ja, verovatno osjećajan je bio mnogo. Jeste. Pa za glumca je najvažnije da je osjećajan. Ima emocije, velike emocije ima. Kako ne? Mislim, nije te uopšte pričao o tom delu, kao da se nije ni desilo, to je u njegove posvesti strašan čin, šta se desilo, ali nije da. Film. To je stvarnost. Da, ali sve najbolje dobro je bio. I... Da. Dobro, ostavio je veliki trag, ako je za utihu i njemu i svima nama. Evo, da se vratimo tvojoj jedinstvenoj knjizi. Ti u stvari knjigu počinješ pričom o tvojim kolegama. Pa evo, ja sam izabrao troje, četvoro njih. Možda će svaki od njih pojedinačno da pošto su različiti karakteri, da oslikaju malo priču o zatvorskim čuvarima. Da krenemo od Soće. O, Soće je bio poznat po izreci Ljubo, znaš me, znam te, ulazi u maricu. E, to je njegovo. I bio je ovaj zadužen kad je šetnja. Coki ili Soće? Coki, prvo ćemo. Coki, da, Coki. I bio je zadužen kad je šetnja, znaš, tu izlaze pet soba, ali svaka soba posebno u razmaku od 4 metra. I bila je nestašica cigareta, znaš, soba neka ne dobija ne pakete, ne dobija i ništa. I onda dodavanje takozvano cigareta, spuštanje iz nogu i sljedeća soba, onaj, kao počeše se, sagne se i uzme cigarete. A to je bilo strogo zabranjeno, radi ti poruka, posebno na odelenju istrage. I Coki je to, samo to posmatrao. I zaleti se, zaustavi se, viče, stop, svi stanu, Coki priđe, uzme ono paklu cigareta, većinom se pušilo 57 midrina bez filtera. Aha. I onda dođe na sred svetališta, ima i šakte, i tu uzme i cepa kutiju i baca u šaktu. I to je tim pritvorenicima dosadilo i setio se jedan sa 1-2 i napune ovaj kutiju od cigareta 57 slovenačke i stavi izmet. Da. Neki, ali malo ređi. I joj, mogu da zamislim. I zalepe, sve lepo od pozadi, to se odlepilo, stvarno upakovano, original. I ispuste taj dan i Coki se zaleti i smeje se. A uvijek je držao cigaretu pušač bio strastan. I dolazi na sred šakte i počinje da uvrće ono kutiju, ono, pukne iz svoga, poprska na izmet po uniformi, po licu. I on je samo stao, ne govori ništa. Napustio šetalište, nikad više nije trčao. Je li tako? Da lomi cigarete. A potom je pa dobro, teško je dokad ti bilo s tim mangupima zatvorenicima. Pa da, oni izmisle odmah neko. Odmah izmisle foru. Ne mogu da pobede njih niko. To su namazani ljudi, prošli sve živo. To je, u tome je Coki. Kakav je bio Kuglica? On je u stvari bio čuven po tome što je imao petlju da se kažu na fer pobije sa jakim ljudima, Rom Selver, Rus Babkin. Je li tako to u knjizi sam? Zato što je bio bacao kugle. Aha, zato su ga zvali Kuglica. Da, bacao je kuglu 21, 22 metra, ima evropsko prvenstvo, bio je 120 kilograma, a 2 metra visok čovjek. Aha. Oni za mjesec dana mora da pojede jedno tele, koliko je bio na njegova noga koja ceo. To je bio džin čovjeka. I on je uvijek radio na tom odelenju gdje je izolacija. To je prvi sprat, 1-1 blok. Tu su najžešći robijaši, najopasniji u to vreme. Dobro, namerno je dato da on tu pasi. Pa da, menja se, 2 mjeseca, pa svi su bili tad opasni, nema veze ko je tu, ali on je bio baš pojava. I Selver, jedan džeparoš, okače se on na kapiju tu, pošto nisu zaključani, nego imaju pravo šetnje po hodniku, imaju taj dnevni boravak, jedna prostorija gdje sede, piju kafu, igraju šah. I
On se okači na kapiju, preko puta kapije kancelarije i počne da proziva kulicu. Kaže, ti tu kuglu što ti bacaš 20 metara, kaže, ja igram klikera s njim. I tako stalno ga zezo. I on dojadi jednom i uzme ključe, a Selver se pripremio, obukao je dva gunja. Imao neke, to je neki gunjić kao ovaj, obložen sa vunom, ovom opcijom. I dobro se pripremio da kad palicom bije da mu ne pocepa kožu. I ovaj, kada je ovo, ovaj, kuglica ušao na blok, otključio, Selver je čučnuo i uvatio ga za nogu i povukao ga i ovo je pao. Na kostru 120 kila. I on je toliko se iznervirao i uvati ga za nogu i počne da ga udara od zid. Toliko imao snagu. Selver je bio nizak, ali je bio nabijen jedno 70 kilograma i nešto. I mi smo dotrčali, vidimo, ubit će ga. Jedva spasemo Selvera od Jove, jedva je ostao živ. Omlatio ga je od zid, nije ga tu kopalicom, nego od zid. Kako je ga digo, tako ga mlatio po zidu. I to je bilo stvarno strašno. Strašno za gledati. Da. Da. Ali taj Babkin koji ga, isto Rus, jedan sto, nešto kilograma, kaže, aj šta ti, kuglice, kaže, ja sam jači od tebe. Kaže, ajde, kaže, ovako, da se povatamo. I ovoga uhvati, podigne ga i samo cimne. I pusti ga ovaj spretori. Slomio mu 4 rebra. Koliko je jak bio. To je čovjek džin. Ali bio ovako miran čovjek, mislim, nije se izživljavao tomu. Jedino je Selvera premlatio baš, no, kako kažu, da ga ne ubije. Malo je falo. Takođe, da tako kažem, gromada od stražara bio je prvi ili prvi, kako on nije izražava. Da, on je kao Šešelja, R. Da. Izražava se ovaj, R. Tako. On je isto bio veliki fajter. On je prirodno bio talentovan, bio je kao da je trenirao i karate, judo, mada judo su trenirali džiu-džitsu. Ali on ovaj, kad uđe, on stvarno bije, ko se ne boji, ima srce. I nema to veze ako ima njih 20 u sobi. Pa su ga, ali su ga voleli ti kriminalci. Nije nikad da se življava. Kad zasluže. I desimo se jedan ovaj, događaj u samici na 3-0. Ušao u samicu i jedan drsko se ponašao, jedan visok dečko. Sav mišićav. Ali nije on bilder. Nego. I što je lupko u vrata ili pričao i prvi uđe da prestane, on kaže šta si ti, ovaj, počne da se bio. Skoro više od pola sata su se tukli. I ko priča je malo dobio, taj prvi. Ali ga i spolomio mu ruku tom karatisti. I ništa, to je završilo se. I otišao je taj na, ovaj, na slobodu i vratio se u da pita kolegu gde on trenirao, komu je majstor bio za... On kaže, ne, meni je šuma bila majstor, kaže. Tuku drvo nogovom rukom. Bio je kao žab, ovaj, tako kao guma, čovjek od gume, ali tuko se dobro. Ima, u knjizi se pominje da je imao sukob sa delom obezbeđenja Vuka Draškovića. A, on je tad bio i opozicija ga taretila kada je Zvonka pretuko u skeli. Celo obezbeđenje dobilo tad batina, on sam i tuko. Zvonko je bio sportista i znao da se... Jak bio, spreman tip, da. Ali ne, s njim nisu mogli. Baš. Da, da, zato su ga cenili, znaš, da on baš te traži koji su jaki, koji znaju ga da se bio. I zato su ga cijeli ti kriminalci, jer ne, ovaj, ne oprašta ako taj hoće da se s njim bije. On odmah prihvata. Ništa to na kvarno, sve je fair. Bio je baš, i bio je dobar komandir. I mnogo zna tih kriminalaca. On je inače i obezbeđivo Arkana dok je bio Arkan kockar. Samo o tome. Ovaj,
da ne bi neki došli da otmu pare, ali to je 80. godina bilo. Kad se već nije se toliko znalo za Arkana. Tada ono obezbeđivo te volili su kriminalci. Priču o poznatim zatvorenicima počet ćemo baš kao i u tvojoj knjizi o Aleksandru Milutinoviću, Aca Golijac. On je inače, ostaće upaće po tome, nad njim je izvršena poslednja smrtna kazna u Jugoslaviji. Jeste, ali da. Poslednja za Srbina. Aha. Srpskog porekla. Koja je bila njegova sudbina? Zadnji put je bilo dva ona Šiptara što su Požarevcu ubili komandira i neke osuđenike, oni su zadnji, ali to su sa Kosova. Da? A Aco Golija je bio 6 godina u samici, dok je trajalo to suđenje, žalbe. I uvek se odredi komandir tu da radi. Zašto je on bio osuđen? On je imao 4 ubistva, sva 3 ubistva. To je komšija koji mu je uzimao zemlju malo pomalo i dotarao je među do, tako reći, pod prozor. I tukli su ga, tako je pričao čovjek, tako je na suđenju bilo. I otac i 2 sina tukli ga svaki dan i uzimali mu zemlju. Njemu je dosadilo, jedno jutro uzme karabin i kako je ko izlazio iz kuće od tih komšija, on je ubijao i 3 je ubijao. I osuđen je na smrtnu kaznu. Interesantno je bilo taj jedan kolega što ga obezbeđenje vršio nad Acom. Kad je došlo vreme za streljanje, izvode ga ujutru u 3. I sad ne može kolega da mu kaže, Aco, ajde izlazi, idu da te streljaju. Nego, Aco, ajde da idemo da prošetamo. I Aco kaže, pa rano je, pošto je po zvezdama, vidio se deo neba, kad izađe u hodnik, možda vidi nebo, mali deo, a dok je u samci ne vidi ništa, nema ni svetla, ništa. I kaže, Aco, da nije rano, kaže. Kaže, nije. I pusti ga, otlučamo tu kapiju, on je bio na 1-2 samici. I krene Aco, prema vratima, jer zna svaki dan kud ide na šetalište. Ono ga sačekaju dvojica iza vrata. Ti koji izvršavaju smrtnu kaznu ne smije da ih vidi. Izgrabe ga za ispod ruku i povedu ga dolu podrum i on zajauče ga, Aco, ne daj me. I taj kolega dobio stres i otišao je u penziju. To je, Aco je tako završio streljanjem na 0-0. To je strašno, znaš, kad se vežeš, 6 godina je taj kolega radio s njim, još 3 su, mislim, menjaju se. Ali odredi se grupa, non stop rade samo sa njim. To je to, tada je Hrkač, u to vreme isto, ali Hrkač. Miljenko Hrkač, on je bio osuđen zbog one bombe u Bioskopu. Ali nije on, on je negirao to da nije on, nego brat. Ali ne, tako je bilo vreme, morao je neko da plati zbog javnosti. I on je streljan, ali nije izvršio to delo, nego njegov brat. Tako, ali on je, nije ni reč progovorio. Sam je krenuo na streljanje i tako. Bio je pomiren sa... Da. Interesantan je bio. Miljenko Hrkač, da. To je dan danas ostala neka izreka, kao streljali ga, kao Hrkača, da. Ali nije on, 100%, to se kasnije dokazalo ko je, njegov brat. Jer on je bio u Mariboru i brat ga zove ulazi u voz. Ja sam, kažu, podmetnuo bombu 20. oktobar. Ti ćeš, sigurno će tebe uhapsiti, pošto si mi brat. Ne, kaže, ja nisam kriv, neću da bežim iz Jugoslavije. Brat mu ode, njega uhapsi. Ne. To je to. Interesantno ime i sudbina u tvojoj jedinstvenoj knjizi je i, ja ću reći, čuveni Karanfil Manojlović Fuka. On je bio jako čudan čovjek. Evo, čitao sam ime na nekoliko strana, njegov štrajk glađu, neobičan, odbio je i da se šiša. On je interesantan, ja sam znao njega i pre, on je
stalno bio u restoranu Smedere, ona Zvezdari, ona je iz Mokrog Luga. Kod Cvetkove pijace. Da, da. Iz Mokrog Luga. Inače, bio je dobar, cenili su ga svi kriminalci, bio je jak kao bik. I jedan ovaj slučaj u Smederevu, ja sam gledao kad dolazi Fuka uveče i sa Sedinje, to njegovo društvo, to je bilo ovaj na terasi, ovaj, ne u, mislim, imali su veliku terasu. I dolazi i stoje pun pića i Fuka čučne i uhvati sto za ćošak, stegne zubima i digne sto ceo sa piće i šeta po terasi, to je dvostine. To djelo je sad nestvarno, to je... To je, evo, ja sam to pričao i kod Marića i desi da. Se da u Bosni jedan isto je to uradio sad skoro i baš izašlo je na... YouTube-u, da. Da, izašlo i stvarno je digao dečko. To je, meni su kaže, to je nemoguće. I taj momak iz Bosne, gledao sam ga kad je isto na nekom veselju, zagrizo ćošak i digao je i igra. Znači, moguće. A Fuka moguće. Je, a Fuka je dva put jači od tog Bosanca po građi. I Fuka je bio interesantan. To je koštalo taj gram, skoro godine nešto je bio u zatvoru. Zbog grama droge, da? Da, on je kupio od jednog gram i taj isto mu je prodao, namesti ga. Kako je to? Tali su da ga sklone, bio je nasilan. Ovaj, na ulici Fuka. Mislim, bio opasta. I to je namešteno da ga sklone. Prvi dan kako je doveden u CZ-u na 2-0 u Samice, on je legao na ne palače, ta su bile drvene palače. Zatvorio oči i tako sve do nije izašao iz zatvora, nije se pomerao. Premešten je u bolničko i u bolničkom je isto nastavio tako. Nije se šišao, brio, nokte nije sekao, nije mogao da hoda. Koliko je to trajalo? Pa nekoliko mjeseci. Da. I na suđenje u kolica, invalidska, isto zatvori oči na suđenju, ništa ne govori, samo zatvori ovim. I zadnje suđenje sudija mu nudi. Samo recite da ste vi kupili i odmah vas pustam. Ne. I dalje neće da... Nije to neko krivično delo. I vraćamo ga ponovo. I na kraju su ga pustili i oporavak u skeli. Nije izašao iz zatvora, nego da osluži tu dogodnu i nešto u skeli. I tamo je se oporavio malo i na kraju izgubio, opet zbog jednog grama, ubije ga dečko njega i tu koja je bilo sa njim. Jeste, sa nekom devojkom je ubijen u malom Mokrom Lugu. Da, u kući njegove. Inače, on je jedno vreme držao tu u toj kući, restoran, kafan. Išao sam ja kod njega. Ovaj, pevala je tad Mina Kostić. Prvi put počela da peva. Bila zakopčana do grla. Mislim, fina curica bila. Lepo pevala. I moje dobre pevače, mislim, poznavali su ga, dolazili su poznati. Ali niko nije smio da unese pištolj kod njega u kafanu. On kad dolaze, zna koji. Ja sam išao, nosio, imao sam službeni. Samo kaže pištolj ostavite i ulazite. Nema kod njega kriminala u kafanu. Bio čuda. Da. Izdržao je najveći štrajk glađu, ali je pio mokraću noću. Osuđenici koji su zdravi, tako urin mu davali, toga držala. A inače i hranjeno, mislim, preko nosa. Baci se sonda i tu se neka hrana, ne bi je niko jeo. Ne, to je neka kao splačne, umućeno nešto, ne znam, ja, supa pazanija kod nas. I to ovaj, kroz sondu i levak i onda mu sruče. Ali ono ne otvara oči. On bi inače pobio s njima, ali ništa ne mrda. Ali je noću dobio to taj urin koji ga održava. Proteine, kaže, ima urin i zdravlje, kaže. Eto, to ga održava. Također, učitelju skrenuo mi pažnju, ja neobičan isto zatvorenik, koji na čudan način stekao autoritet, ti kažeš
autoritet je stekao pretrpljenim batinama. Vladimir Marijanović Mečka. Da, Mečka je poznat, dobio nadimak po prvoj krađi Mercedesa. Na da. Inače, čovjek koji je najviše dobio kao maloletnik i kao punoletno lice, najviše dobio batine. Ali nikad nije se žalio i kaže, ja sam uvek kriv. Nikad nije dobio bez razloga. I on je faktički odrastao u centralnom zatvoru. On je imao ekipu Tunja neki i Zoran Ćopica. Da, ekipa s karabinom. Da, to oni su harali trafike. A obijanje trafika, prodaju cigarete, tad je bilo jednog pića, oni čukančići. Unučići. Da, sve što je se moglo da se proda, što njima ne treba, ono rest u kafanu. I često je Giško pričao da je njemu prvi mentor bio Vladimir Marijanović Mečka, koji ga kao još mladog momka vodio da upozna noćni život beogradski. Dosta je naučio Giško od tog Vladimira Mečke. Znaju to, znaju ovi stari kriminalci svi ko je bio Mečka. Či on je bio Giškin učitelj? U neku ruku. On je prvi ubacio Giška u takozvani kriminal. To je mentor. Inače, dosta je Giško od njega naučio, ali Giško nikad nije krao, ali se družio s njima, znaš, u kafanu, on se njega voli, bio je krupan, kao zaštita, znaš. Mada i Mečka bio krupan. Znao i onda se bije. Ali opet sa Giškom. Ali jedno vreme Giško je sklonio se. Nije voleo te sitne krađe, nije mu značilo ništa. Tako da se sklonio, ali je dosta naučio. Da. Dosta je ga Kad smo spomenuli Đorđa Božovića Gišku, u knjizi jednom trenutku kažeš da je jednostavno legenda bila, Giška je pročito u CZ-u šleper knjiga. Pa nije šleper knjiga, ali... ali neki kamiončić manji. Pa ne može, on je bio šest meseci, a šest meseci pročito je za njega dosta. On je u Italiji pročito šleper. To je bio 5 godina. A, da. Tu je on pročito šleper knjiga. I naučio i jezike, i 5-6 jezika. Dok je bio u CZ-u, znao engleski, ja mislim malo italijanski. Kasnije on je pa bio u Nemačku u zatvor, tamo naučio nemački, pa u Italiji italijanski, pa engleski je znao. I znao je dosta jezika, mislim, čito je dosta, baš dosta. Kao što jedan kriminalac priča na nekoj televiziji, kao ja sam pročitao. Nikad knjigu nije dobio u CZ-u, mislim se, ja znam, pa su posete ko dobija knjige. Nikad nije dobio ni jednu knjigu, a kao pročito sam. Da. Ne znam ni on koliko, ne znam u kom životu. Iako je bio, kažeš, 6 meseci, Giška je za to relativno kratko vreme obeležila su ipak 2 događaja njegove tuče sa Džambom i Čentom, ili tako? Da, na izolaciji on je... Kogod je teo, mogo da se na ferku da se bije s njim. Pametni nisu hteli, a Džamba je bio malo... On se nije bojao. Džamba je bio sve izazov. Ma, on ne boji se nikoga, Džamba. Ma da, dobije batina, ali ne. On ide po svom. I normalno da Giško, ali je srčano, on je mu čestito. Srčano, malo ciganče, tako ga zove. Jer on je, Džamba je najviše provodio vremena na Voždovcu. Tade na Voždovcu on imao sukobi sa Đurom Grofom, Pucnjava prva, pa sa Gulanom, Milanom, Top Night. Džamba je bio, ja sam njega cenio kao kriminalca. A što bi Ćenta ušao u sukob sa Giškom? A Ćenta je bio na 3-1, a Giško na izolaciji. Dobro. To je bilo 83. I Ljubo Zemunac je bio u Nemačkoj. Sad za beogradski kriminal, to malo u mene i kolega, taj Šumski je ubacio tu buvu, što kaže. E, ko je, kaže, glavni u beogradskom podzemlju, da li Ćenta ili Giško? I Giško kaže, ako taj Ćenta tu,
Nije on znao da je tu, kaže, tu je, na 3-1. Pitate ga ko će da izađe, pa da vidimo ko će biti. A to su fair tuče? To je tuča 90 sekundi. Aha. I otišao je taj kolega Šumski i kolega Manđa, koji je bio, posle se okumio sa Giškom, taj Manđa. Postali su venčoga. Uh-huh. Giško je Manđu, kolegu mog venčo. I ode Šumski i pita, Ćentu, hoćeš, kaže, na ferku, tu je, kaže, Giško. Mada Ćenta zna ko je Giško i kakav je. Ali nije smeo on da odbije taj sukob. Pošto svi u sobi čuju. Neki pričaju da je on plako i da je vikao upravnika. Nije. I zašto je, kaže, hoće. I tu se desila ta te izolacije na 1-1. To su gledali i pritvorenici ti koji su bili na izolaciji. Mm-hmm. To je 90 sekundi trajalo i uletio će on ta njemu. Tada je bio snažan, nizak, ali znao da se bije. I uleti Gišku u stomak i malo mu zadaje. Giška može da udaraš vrećom peska, ništa. I Giško se malo izmakne na korak u stranu, posle trenirao i boks. Ovaj u Partizanu i Radničku. I izmakne se i u glavu ga udari jednom 7-8 puta i ovaj klekne. I mi prekine taj Manđo i da se sad rukuju. Kaže, Giško njemu pruža ruku, on kaže, ne. Znaš da igram u fudbal noću u 12? Kaže, znam, na Banjici se igrao fudbal. Ti kriminalci beogradski igraju fudbal. Tu ćemo, kaže, da nastavimo, pošto ima 3 runde. A 90 sekundi nije 3 runde, nego ni pola runde. Ni pola jedne. I tako je bilo. Ali da dođu i ta dvojica kolega, da opet budu tu. Jer to se čuje u zatvori, tada je Giško i skočio mu rejting. Jer je Ćenta bio poznatiji od njega kriminalac. Ćenta i Uso i Ljubo Zemunac. To su tri lika koji su harali. Bili najpoznatiji, da. Da, u to vreme. A Giško je tek počeo da se dokazuje. Ja sećam kad su došli inspektori da ga vode. I sad one naše lisice, obične lisice. I ja ga doveo do kapije i onaj da mu nabaci lisice. Ne može da ga veže. Na neki razgovor ga vodi. Ok, osuživo kaznu. I mi se smijemo, šta ste doneli dečije igračkice tu za njega, u njega ruke, ko u crnca, i ništa, vratimo ga na blok. Ovi ne smije da ga vode, nije on bio opasan, mislim, nije ni bio nasilnik, ne bi on ni pobegao, ništa, on kad da reč, to i uradi. Međutim, on se uplašili, ni dvojica došli. Kaže, moramo neke lisice američke, i odoše. Posle sat vremena da vraćaju se, donese neke lisice, nisam u životu vidio, jer ima 5 kila u lisicama. I ono stvarno ogromne lisice i vezaš ga, odvezaš. Vrate ga. I on se smeje. Teli da ga vrbuju za neke stvari, on nije pristao. Odveli ga, ako pristane, da ga puste. Ma ne, kaže, ja hoću moje da oslužim. I nije pristao. Pričao je on to Manđi, taj Manđo, ali pokojni. On je znao celu tu priču, šta su mu nudili, on je prihvatio. Eto je, Giška je bio. Kad smo pomenuli Džambu, Isuleru Džambu, u knjizi posvećaš jedan deo, možda jednom od prvih makroa sa beogradske štajge, Roman Todorović, kralj štajge su ga zvali. Ko je bio Roman Todorović? To je isto jedan Rom. Visok, kao Brazilac, kao iz onaj bokser iz Kube. Kao, on nije premiličio na Kubanca, nego na Romu. Teofilo Stevenson. Da, isti on. To da su braća. Da. Tako je bio i građu. Isto kao maloletnik je bio i Kruševcu. Sve je prošao faze te zatvorske. Mm-hmm. I on je bio isto na izolaciji u to vreme. Mm-hmm. Ali on nije tražio nikakvu svađu. On je bio nekako poseban. Vodi svoj život, gleda sebe. Bio je jednom drzak u toj sobi na izvršnom.
kad je natarao jednog akademika koji je odgovarao za autorsko pravo, neko je uzeo tuđe, pa je to je bilo opasno, to autorsko pravo. I tero ga da pere četkicom WC, taj čučavac, pa na kraju da pere sebi zube. To sam pričao. Da. I čovjek koji je uradio, iščupo je jedan deo patosa, jedna kao 50 cm, i zašiljio i nabio sebi u stomak harakiru. I tako, harakiri? Da, i da. Tako držeći vodimo ga u bolnicu na hirurgiju, ali on je preko doktora Vlade javio svim tim prostitutkama. Nekom je javio da dođu u to i to vreme, tačno je on isplanirao u koje vreme i da se povredi. I drži ono krv, ide krv i u bolnici ispred hirurgije dole. Sve ga čekaju prostitutki i oni njegovi oni pomoćnici i svi mu aplaudiraju. On ide kao kralj. To je bio ponosan tad. Ali kako je to, vidiš, napravljeno? Da a ja znam da je preko tog doktora Vlade on imao telefon u ordinaciji i onda pusti ponekad pritvoreno lice da se javi familiji, kući. Tako uradi. Aj. I dobio ogroman aplauz. Vraćen u zatvor, ušiven. I ništa mu nije se desilo. Neko bi dobio trovanje, sepsu, ma njemu ništa. Jer to je pod, star bio 40 godina. Prljavo. Kako? Da. I ništa. To je šta je bilo s njim posle zatvora? Izašao više, nikad nije padao u zatvor, ne znam gde, šta je s njim. Roman Todorović. Da, bio. Da. I među domišljate interesantne zatvorenike pominješ i Nemanju Stanojevića Ricu. A, Rica je čudo čovjek. Priče o pijenim jabukama i poljubac smrti. Ta dva doživlja sam zapamtio. Da, pojavila je se u tvoj sobi, on je bio na 3-1. Ko je bio Rica? Rica je bio, imao oni brat, njih dva brata Rica, Manojević. Među prvi beogradski narko. I često je samo zbog droge i padao u zatvor. Ja tako se setio kako da dođu do alkohola. Pošto mu u posjed dolazila i ta devojka, u stvari kao žena. I onda je rekao da proba da ušprica jabuke sa raznim pićima, vinjakom, konjakom, da pravi biznis u CZ. I tako su i uradili, stalno stizale jabuke. Kad god uđemo, pijani. Ne toliko pijani, ali vidi se da su koristili pretres. Svaki 7 dana. Jer uvek neko ima posete, ne donosi Ricina ta nemenčana žena, nego drugi ti koji su s njim u sobi, on njima kaže, kad su na poseti, oni prenesu majci, ocu ili bratu koje da uposeti, da tako i oni radi. Tako je stalno stizalo. Nije 15 u sobi, uvek neko dobija paket, ali najviše jabuka. I sad pretres, nema ništa. Dok ne je Cecino stric, Boro Veličković, izveo jednog koji je bio, namazan je bio Boro, taj kolega, izvede jednog i na foru, sad ću da te bijem, ali nikad nije tuko nikog. I ovaj ocinkari. I sad ne ulazi kolega odmah, nego čeka sljedeću posetu i kad stignu jabuke, imaju oni na stolu, stoje jabuke. Ali niko nije stačio jabuke kako da sakriju. Niko nije znao. I na paketnom te jabuke ne stignu u sobu, nego uzme ta familija što je donela tom pritvoreniku. Uzme te jabuke i kesu i krene na taj blok. I sad izlazi pritvorenik i uzma paket i on se sakrije ispod prozora da sluša kako, šta će reći. I da ne oda ovoga što ga cinko. I u sobi ovi, te su jabuke, šta je s jabuka? Nećemo danas imati ništa da popijemo. I tad Boro nastupa da zaštiti tog cinkaroša. Ulazi u sobu i kaže, evo jabuke. I onda Tricu, koji je organizovao to,
i toga koji je dobio samice. I, ali nismo tukli ricu, ovaj, smo ga znali još kao maloletnika. Ma da. To sposoban je bio i to, od tad pregled je bilo. Ali čudno je završio. E, to sam ja gledao svojim očima. Da. To nije, nisam mogao da verujem. Ja sam tad prvi put čuo za Sidaša. Sida se pojavila, to je da. Sredina 80-ih, je li tako? 80-ih neke. Da. I neizlečiva on, bolest. On je na bloku bio u ovaj, grupnoj sobi i počeo da se osipa. Počeo da curi. I no, doktor ga pošalje u neku sobu gdje smo imali posebnu sobu na maloličko odelenje. Gdje smo držali te Sidaše. Tu je bio i Blagojević. I pozvi mu i na infektivnu kliniku. Veruj, ono ja u životu nisam vidio. Nema mesta na telu da nije počelo da curi i neka sluz i sukrvnica. Tabani, on kad ustane, jer sav se raspada, leđa, to je sve u ranama, u, ja ne znam kakva je ta, to je neka strašna bolest. Sav curi, samo koža i kosk. On je i ovako bio ružan, a tad da se čovjek uplaši. Dolazak bi bila mu dozvoljena ta posjeta, jer su doktor rekli da mu je tu blizu kraj. Ali imao jako srce i nije mogao da umre nikako. Dok nije jednom došla mu ta... Ja, tako sam ja i čuo i od njegovih koji se družili s njim, da je ona nabavila 5 grama heroina čistog i stavila u usta i kad dođe ona se poljubi i ona je sva u ranama, ista. Tako reći. I onda mu ona kroz poljubac ubacila peticu i on je legao i zaspao i nije se ni probudio. Tako se... S jedne strane kao humana smrt, ali i jezivo svako. A to je strašno. Kad ustane i oko kreveta, ono sve ostanu tragovi sluzi i one sukrvice. Strašno. A sav curi, sve sa njega curi. To, ne, to je... Da. Ta, on je prvi koji je podlegao tim, to je bolj, Sidi. Tako se zvalo Sidom, mada da. Ne dobio neku bolest. Ko... Možda kombinacija raspadanja. Strašno. E, nema u knjizi, ali ne mogu da izostavim jednom dok smo razgovarali. Ostala je večita ta enigma o velikim prevarantima, pre svega o, možda se sad reći, i planiranom državnom prevarantu Dafini Milanović. Ti si mi čak u jednom trenutku rekao o tim parama koje su u stvari otišle u Englesku. Šta znaš o Dafini? Sećaš se? Dafina je bila 89. Uh-huh. Krajem 80. u zatvoru optužena za 3000 čekova bez pokrića i 400.000 maraka prevara jednog iz Novog Sada. Uh-huh. I te, ona je unovčila sve te čekove. 3000, to je suma bila da... Ali radila je u banci i imala je tu priliku. Veo banci. Mm-hmm. I osuđena na godinu dana. I pre izlaska iz zatvora na jedno mjesec dana ona je nama pročela priča da će otvoriti banku. Da. Ja sam kam kako pajserom da otvoriš. Kaže, ne, vidjet ćete sve, preko mog advokata je dogovoreno i sa gazdom, sa predsjednikom, sve dozvolu ću dobiti čim izađem. I onda je pozvala nas dosta da mi budemo kao obezbeđenje. Mm-hmm. Ja, znači sam ja nju izvodio često, ona je čistila nam kancelariju tu na drugom spratu, ženski blok. Posto je bila u jedinici, onda izvedemo i nju, bila je pedantna, čista. I to ona ispegla nam taj stolnjak, počisti kancelariju. I jedan kolega je uvijek nju služio. Kad je treba karmin, hula hopke, tako te neke kreme on je donosio. Njega je prvog zaposlila. I on kad se zaposlio kod Afine, ja mu kažem, jedno 2 godine ćeš ti da radiš i šta ćeš poslije. Kaže, ne, ja sam dobio 30.000 maraka odmah. I jedno vrijeme dođe, dobije neke
zlatnu narukvicu od Afine, zlatan sat. I kaže, znaš gde sam bio? Gde sam rekao bio? Kad bio sam u Englesku, šta si ti u Englesku? Kaže, tu nosim funte i dolare. Kaže, kako? Sve, kaže, ja na aerodromu, na avion, niko ništa ne pretreza, uđe mi, nosim, koliko puta išao. I on se dobro unovčio kod nje. A to javnost ne zna da su pare odlazile u Englesku? Da, on, kolega koji je to nosio, mi priča, tašna puna funti i dolara. Nekad nosi funti. Je rekao nekad kome je to nosio? Pa tamo neku banku. Aha. On preda tu banku, to je sve dogovoreno, sam preda, tašna je zaključana, nema. Ali on kad pakuju iz trezora, on vidi šta se pakuje. Da se pakuju funte i dolari. I njen muž da fine pokojne je krenuo isto preko Mađarske, ali s autom i doživio saobraćajnu nesreću i tamo je poginuo. Isto je nađeno dosta novca u autu. To su Mađari oduzeli, ne znam kako, šta je bilo s tim. I ona je radila, pokupila celu Srbiju, što kaže, opljačkala. I banka je kao pukla. Nije pukla, pare su sklonjene. Sve su pare sklonjene. Kako sam čuo, oko 4 milijarde maraka je ona imala u sefu. To je održavalo socijalni mir za penzionere, za penzije, kao da je bilo na Kipru, tako pričaj. To je i mnogi kriminalci. To su ulagali po 300, 400, 500 hiljada maraka. Da bi dobili na mjesec dana 600, ako uložiš 500, dobiješ 600, pa gdje to ima, nema nigde. I kad su vidjeli da puca banka, dolazili su da traže u glavnicu, tada je bio Stanko Petrušić, šef obezbeđenja, samo i vrati. Jedino nije mogao Slavka Milića da vrati. Slavko je upao, 300.000 uložio. Kaže, zovite mi majku Srbije, da fina majka Srbije. I ona kad je izašla, kad je udario njoj šamarčinu, Stanko nije smio da se meša. Mnoge kriminalce još poznatije od Slavka Milovića je vraćao. Nije se, ali Slavka nešto se posebno uplašio, ne znam zbog čega. Nešto je znao. I odmah da fina 380.000, kao imala u trezoru. Trebalo da mu da 400, pošto je on uložio 300, dobio je 100. 380 je dobio i i to je to? To je to. Jedini koji je uz trojketa izgubio 500.000. Trojke imao vezu, ali ne vredi. Kasnije imao. Arkan? Arkan ne. On nije imao razloga da štedi. Nije on mogao da uštedi. Zato što zaradi, on odmah ode u kockarnicu i to sruči. Da. Volio da je u barbut, volio rulet. Da. Ali uvijek imao pare. I on napravi čas posla pare. Da, da, da. Svi oni brzo naprave, ali još brže izgube. E, poslije su se setili kriminalci, pa su počeli da ulažu. Znaš, kupuju klubove, hotele, pa kockarnice, sve to u biznis, koji je bio i malo pametan. Ulagali, a ne kockali. To ti je bilo je ti 90-ti, to je strahota. Velika enigma do današnjeg dana je i čuveni beogradski fantom Vlada Vasiljević. Mislim, Joco, da si ti prvi rekao da je taj beli Porsche kojim je on izazivao policiju, pravio do tada neviđeni ulični šou i u stvari bio Porsche, da, crveni, a taj beli, takođe, ti si prvi rekao da je to u stvari bio Porsche Gorana Bregovića. Da, to sam ja, od Komarca, koji je poginuo sa njim, Komarac, jedan u Malom Požarevcu, bio u skeli i kaže meni, znaš ti da je Vaso zdipio, kaže, Porschea Goranu Bregoviću. Kako? Kažu, hotel Slavi prestao. Došao i kaže, ja sam parking momak i ovaj mu dao ključeve da parkira auto u garažu u hotel Slavi, međutim mu zapali. I taj crveni je vozio jedno dva dana, nije toliko
bilo poznato još u javnosti. Ali smetala mu je, kaže, noću, pošto je crve... Slabo se vidio. Slabo se, kaže, nije tako, kaže, kako on kaže, ne privlači pažnju. Pa je on, vozeći tu gradsku, radio u gradskoj čistoći, vozio kamion za smeće, pa je video beli Porsche i to veče, kada je završio smenu, on zapali taj beli, a crveni je sve u delove, uzeo je branik što mu treba, gume, a motor ili Mariju otišao je na Tošin bunar kod Karla Cigana, koji je prodao te delove i auto otpadima. Tako da ga iseko. Zato Goran nikad nije našao to Porschea crvenog. Crvenog? Da. Da. A beli je stvarno kad se pojavi od Višegradske. Da, to je bila čak snimljeni film. Bioskop Slavija. Pa blokade, ona dva točka. Ljudi su uveče donosili stolice i čekali. Da, ali je on, niko nije znao ko je, zato što je imao fantomku na glavi, sivu, samo prole za oči, da vidi. Inače stavio fantom, zato je prozvan fantom. Niko nije znao uopšte i njega je ocinko njegov ortak. Jedan, koji je, jer Vlado Fantom je bio zid džeparošima, takozvani živi zid. Kad džepare, on malo se pogura, znaš, pošto je bio i snažan, i jak, i razvijen. I onda pravi zid i džeparoši, džepare i dele tal. Nije on džepario, ali je radio sa njima. I taj jedan je ga rodo, koji je jedini znao, taj komarac i još jedan. Ali komarac ga nije odslušio. U centralnom zatvoru je bio od 78. do 81. Ali on je žalbu, treba da ide u Požarecu, pa onda se žali da mu ostane godinu da bi mogo ići u Skelu. Tako oni naprave, koji imaju do 3 godine, oni tu borave u CZ-u 2 godine, onu treću odleži u Skeli zbog posete i tu je blizu. I onda iz Skele pobegao, pa su ga prebacili na izolaciju. I tu sam ja gledao kako on radi sklekove i klupu, kako stavim mu klupu na leđa i sednu 3-4 njih i oni malo lakši. I on radi sklekove i diže. To isto ne veruju, kaže, ne mogu. Ja tvrdim 100%, ja sam gledao koliko je jak čovjek. Njega niko nije smio da pipne, opasniji od njega. Ni da mu neko kaže da je fantom, nego samo Vlada Opel. Vlada Opel, da. Vlada Opel su ga zvali. A inače, nije smio niko da ga pipne. On je posle zatvora stradao... Nakon nekoliko dana, taj komarac i on krenu za Požarevac. Tad su išli po nekoga koji izlazi iz Zabele da ga vrate za Beograd. I u Malom Požarevcu samo jedno drvo na autoputu sleti i udari u to drvo i Sladom i poginu oba dvojica. Oba dvojica se poginu. Komarac i Fantom. A eto, vozač. A takav vozač, da. Mi mislim da smo u našem razgovoru spominjali Ranka Rubežića, Šulca i Bojana Petrovića. Su oni imali nekakav poseban status? Pa ne, Šulc je bio... Malo u zatvora. Bojan je, Boga mi, dobio dobre i batine. On je, otac mu bio tad konzul. Njemu zaista kriminal nije trebao, to su svi govorili. Ja ga zvali maneken kriminalac. Stvarno je bio izgodan, visok, lep. Pa žene su ga volile, imao je para, sve imao u životu, ali on je volio da bude krimus. U centru pažnje, to je to. Malo mu je to, teo je da bude... poznat celom Beogradu. Inače, pred kraj života on je bio u teškoj paranoji. On je Borisa upucao, misleći da mu Boris napada ženu. Onda teo je Acu Marinčića da upuca, misleći da napada mu ženu. Bio je u paranoji što se tiče supruge njegove, ja ne znam, ono, redko. Da. Ali verovatno je bio navučen na
kokain pravi takozvanu tu kokainsku rupu u mozgu. I svi su oni u paranoji. Da. To je najopasnije. A dok heroin, on napada jetru, a kokain mozak. Ja sam gledao paranoju, ja sam gledao pokojnog onog umetnika, slikara, Šotru, Branko. Šta on sve nacrta u onoj njegovoj paranoji, kakve slike. To da ne možda da veruješ. To je nek remek delo. Tako ima viziju, kaže on, što vidi, on to nacrta. Uj, na platno radio dosta slika, ostaje u zatvoru dok je on je poznao brat našeg reditelja, Šotre. Ali je bio na kokainu, čovjek pukao. Da. Pukao skroz. Meni su neki slikari pričali da ako ne uzmu supstancu, nema ništa slikanja. Nema viziju, nema. Nema. Kaže, meni je sve belo bez toga. Pa ne, to je... Da. On je bio poznati neki umetnik, ali je naslikao baš remek dela. Da. Ko Tapi, na primjer. Tapi. Da. Sad bi malo da pričamo, knjiga ima začuđujuću jednu interesantnu ljubavnu priču. Priča o Darku Kuliću i Lepo Jeleni. Kulić je meni bio interesantna, tada je 93. počeo sukoba amonijaka i njega. On je pucao jedan na drugo pa se tužili jedan drugo. Na suđenju, ne znam šta, nisu bili pritvoreni. I nakon tog, mada Darko kaže da je amonijak sa čekušom mu napravio i pucao njega, ali nije ga pogodio. I Darko je osnovao svoju grupu, njih trojica su bili, i ono izlazi u najnama, kaže, crni golf seje smrt po beogradskim ulicama. I tada je ubijen i ovaj amonijak Goran. I on je osuđen na 12 godina robije. I ovaj drugi, isto 12, i ne znam, treći, Daša neki, koliko je. I bio je u jedinici na 1-2. I ja sam ga vodio na posjet. I uvijek mu je dolazila ta verenica. Lepa Jelena. Da, i on je slušao sam od reči do reči. Mi imamo telefone i oni telefonima pa pričaju. I on je njoj rekao taj zadnja posjeta da više ne dolazi, da nema nikakvih problema. To je jedini čovjek koji je oslobodio jednu osobu da ne izgubi 12 godina. Da ga ne čeka više. Pa ne, drugi je period. Iako je toliko voleo. Pa voleo je, pa on je plako. I ona njega. Plako je. Mislim, nije u sobi da vide kriminalci, ali je stvarno voleo, bilo lepa. I on je... To je ta oproštajna posjeta. I ona je ga molila da ne radi to, da će na njega čekati. Kaže, ne. Ne znam ja šta će biti. Gubiš vreme, to je period od 12 godina, nije to 2 godine. Tako sam odlučio, tako će biti. Kad je došao u sobu, oni ga kao neki podržavaju. Koji su isto tako osuđeni dugo, ali ženama mora da dolazi u posetu i zabranjuju izlaske. Imaju svoje ljude, kaže, jave, da si išla negde u kafanu, ne smiješ da mrdneš iz kuće. 12 godina ili 10, 8, zlobni. Nema pravo slobode, kao da i ona zatvorenik. I ovaj izdržao je to. I bio mi baš rođendan. To mi je čudno, to je... Stavljanje torte, a nikakvi, mislim, nemaš uslova, ali napravljanje njemu za rođendan torta. Bilo je njih 20 u sobi. Sad ujutru dobijaju margarin, skupili su margarin. Na kantini mogu da kupe keks, onaj peta keks. Čokoladu isto su mogli da kupe. I kako su to ljudi sposobni. Imali su kašike, ali slomljene. Zaboravio sam da donesem tu zatvorsku kašiku. S tim treba umutiti taj fil. Čokolada, margarin, to je sve tvrda čokolada za kuvanje. Margarin isto. Međutim, subotom je kupanje, ima tople vode. I onda uzmu jednu kofu vode. Porcije su bile limene.
one vojne limene, koje se lako ugreju na tople vode. I tu se ubaci margarin i čokoladu, šećer i malo se otopilo i sa tim polukašikama, što ja zovem, što nema dršku, malu dršku ima, to su mutili njih 19 non stop, da namuti, izmuti, izmuti, izmuti. E, kako su rendali čokoladu? Tražili su makaze, kod nas imaju makaze za sečenje noktiju i još neke stvari šta rade s makazima, ali to se dobija uveče. Od 6 pa do 8 mora da vrate. Makazama su rendali tu čokoladu da ne bude u komadu, margarin su već malo omekšali, kašikama mute, šećer, to je muće napravljen, film, boli glavu. E, sad je problem kako iseći tortu. Nema nož. Onda su tražili konac i iglu kao ušivaj nešto, pa su uzeli 4 struka konca, belog, i sa tim koncem celu tortu su isekli na kockice 20, a man koliko njih, to je rođendanska torta. Mesto svećica stavili su zrnca u šibice. Koliko on imao ta 20 i nešto godina, 20 i nešto zrnaca, i onda kao on pali, duva, želju, zamišlja svoj zarodit. I nakon presude poslati u Požarevac. U Požarevac doživi napad, pokušaj ubistva, ubodu ga u bubreg šaberom. Jedva je preživio. Kada je izašao, skraćena mu je kazna, nije 12, ne znam koliko je bio, otišao je u Bosnu, iz Bosne je krenuo u Južnoafričku republiku. To vreme i sad je, na primjer, svi ti učesnici Arkanovog ubistva su u Južnoafričkoj republici. I ja mislim, kako sam čuo, da je on likvidirao jednog Nikolića, ne znam kako se preziva, od učesnika Arkanova, trebao je i Gavrića da likvidira, međutim, neko je ga odo i upucan je u Južnoafričkoj republici. Ubijen, a ta devojka nova ili žena je isto pogođena u glavu. Tako da nije završio to što je poslao da završi. Tako je završio. Da. Možda da zaokružimo priču, možemo nešto reći o Božidaru Mirkoviću Zubi, čoveku koji je sopstvenog oca isprozivao na suđenju. To si prvi put doživeo da... A ja sam ga vodio na sud. Da. A inače, Zubu ima još dva brata koja su oba dvojica su ubijeni. Samo je ono sto upoznao 80. godine. I jednom prilikom, pod drugi, treći put. On je bio interesantan, znaš, ja sam posmatrao njega. Njega kad ubaciš u sobu, tu se zna ko je sobni starešina, on ne pita nikoga ništa. To je zadnji krevet, levo, u ćošku. Naspratuje krevet. On odmah prilazi tom ispod sprata, taj krevet u ćošku, baca one stvari, ako neko spava tu, ona pita ko je. Sve pobaca i on spakuje svoje i on zauzima to mesto. Odmah se postavlja za sobom starešinu. I onda ako oni zbunjeni, ali on ne boji se. Vi je dovoljno lud da to sprovede, mislim, hrabar, ali šta? Ne znaš ko je, čiji je krevet. On ne pita, vidi, ima ogromni momaka, jaki, sede za tim stolom, ošacuje on, zna on ko je tu sobni odmah. Ali se on ne plaši i on zauzma mesto, odmah postaje sobni. I niko nije, znaš, videli su da u njemu nije baš sve u redu. I zadnji put kad sam ga ja vodio na suđenje, bila u velikoj sali, u Palati Pravde, jer on uvek pravi ta teška razbojništva. On kad je u hotel Slavi, ulazi u hotel Slavi, ispred njega je krenuo jedan stariji čovek i on bez razloga je nakautirao i zubio čoveka. Bez jedne reči. I meni to bilo interesantno. Što rekao on?
samo starije, nikad mlađeg nije tuko, samo starije. I te sam na sudu odznao, ustaje on da da se izjasni u vezi krivičnog dela, međutim on se okreće i kaže, ocu, ti si kriv za ovo što sam ja ovakav. Mene i braću, ti si električar. Si tuko svaki dan, kaže, sa kablom petožila, sa petom. To je kao pendrek. Kaže, ja kad vidim starijeg čoveka, ja vidim tebe i tvoj korbač u tvojim rukama i ja bijem odmah. Tako je to koje... Teška trauma. To je najteža trauma koju on priznaje, dečko. Mislim, ovaj. Kako je otac reagovao? Otac i majka su bili ćute i ništa ne govore. I sudija prekine suđenje, jer on je bio počeo da drža. Da kaže sudiji da je ovo disko klub, on nije sud. Njemu su brata ubili, niko ništa ne odgovara, drugog brata ubili. Ostao sam ja, kaže, sam. Oca, vidite kakav je mi. Otac je pokunio ni jednu riječ. I na suđenju prekine se suđenje, može. Neću da uopće da priča u vezi dela, ništa. S tim je rekao sve. I vraćamo ga u centralni zatvor i opet otac mu dolazi u posjetu. Opet otac pogreši. Kaže, pričaju onako, poštovao on svog oca, ali nije ga toliko voleo zbog ti batina u detinstvu. I otac onako ne zna šta da priča i kaže, znaš ti sine da sam ja, kaže, ovdje učestvovao da pravim ovaj zatvor. On skoči, znao sam, kaže, ustade, ode, više nikad u posjetu, ti si mi, kaže, ovo napravio. Kaže, ovo nije zatvor, ovo je kazamat, ovo je strašno, kaže, ovo. I bio je korektan, mislim, uvijek je dobio gilo jabuka, paket. I onda baci na sto, a svi ovi što dobijaju paket, on prvi uzima. Šta njemu odgovara, pokupi, niko ne smije ništa mu kaže. A kad on dobije, on baci na jabuka, kaže, izvolite, to je moj paket. Ne zanima me. Da, neće. Skoro sam iz razgovora s tobom saznao da si, eto, možda oslobođen i čuvanja, uslovno rečeno sad ovo pričam, pričat ćemo o nikad zvanično rasvetljenom ubistvu Aleksandra Kneževića Kneleta. U CZ-u si upoznao i Mišu Cvetinovića. Šta je to što možeš sada da nam kažeš, rekao si mi da su se stekli uslovi da možda prvi put u javnosti kažeš... Ma pravo istinu, da ljudi... Nagađaju svi, dodaju te ovo, te ono, ali nije prava istina. Kad se desilo to čudo, kada je Knele, ne znajući ko je, otao džip i Rolex sat, nakon dva dana čuo kome je reč i uplašio se, što je normalno. Tad je zamolio Gorana Majmuna i još te sa Voždovca, da idu da izvade tu stvar. Da ne bude pucnjave, nego da se to reši, da se vrati. I imali su sastanak u hotel kod Sava centra. I vratio je džip, ali nema sata, Rolex. On je rekao, kaže, jedno vreme da me pustite, da ja to povratim, nekom je dao, poklonio, verovatno poklonio, on je takav. I oni su Čutalici, i Mišo Cvetinović i Ćenta, i bio je jedan Milisav, izobljeno je Mihajlović Milisav. Promenio ime pa je ostao Mišo Neumann. I ništa, rasturi se to Knele kada je video s kim ima posla. On se uplašio i uštek. Bio je u Hajatu, u 331 sobi, i razmišljao što da radi. Neki su mu davali savjet da napravi neko krivično delo, teže, da se smesti u zatvor, da to prođe, na vreme to sve dođe u zabora. Međutim, nije on teo da beži u zatvor, nego... Mislio da će da izgladi stvar.
jednak je pozvao njegovog ortaka, mislim, s njim se družio u zadnje vreme, Darka Stanojevića. Da Darko Stanojević ode u Frankfurt kod Miše i da se, da vidi da može da. Da se nagode neko. Da, i ode Darko Stanojević tamo, bio je Ćenta i taj Mišo Neumann i Mišo Cetinović, Tajger. I oni njemu obećaju da Knele vrati Rolex i da ga pretuču, ne da ga ubije, a dobije porciju, tako, tako se dogovorilo. I on javlja Knele tu, kad pristaješ tako, nema pištolja, nego dobit ćeš malo da znaš s kim si se zavadi. Jel ovi niste li da oproste? Kaže, ako Knele to oproste, onda će svi klinci dolaziti na grbaču, pa će oteti i Ćenti, pa će oteti i Milisavu, kaže, kakvi ste vi kriminalci. To je ubijala. Da ne bi to... Sujeta nije dozvoljavala. Da, to je problem najveći, što oni nisu mogli da dozvole, ako se oprosti o Kneletu, to će da vri, jer svi klinci imaju da navaljuju na njih. Da bi zaustavili taj talaz otimanja, morali su da ga kazne. Mada su Darka Stanovića slagali. I onda zakazano je da dođu svi i to da se završi i Darko Stanović sa njima. I dolaze, Knele otvara vrata i odmah dobija metak u plećku. On, čovjek se zaprepastio. Nema priče. I on se izgubio. Tako mi priča Mišo Neumann. Ovaj Mišo Cetinović, koji je bio u CZ. I ništa to, kaže, on se okrenuo i izašao. Šta se desilo, to svi znaju. Da je overen bir i da je uzeo Mišo Cetinović Tajger. Malo njegove krvi na staklo, ovaj ugledalo, stavio broj 1. Da je on sad broj 1. To je naime Ćenta, da je broj 1. Da se zna. I Darko je pobegao za Nemačku i posle nekog vremena grizala ga savest i teo da progovori. I ovi čuju. Zvao je, kaže, to nije u redu, vi ste mene iskoristili, rekli ste da neće, a ubili ste ga. Ja, kaže, osjećam se, ne znam šta da radi sa sebe. I bio je boks meč, pošto on kickboks tad trenirao. I on se vidi da će da ispriča šta se desilo. I posle boks meča sačekaju i ubiju Darka Stanojevića. I nemačka policija nađe DNK od kaputa jedna laka na mesto zločina, na izvršenje. I pritvore i Mišu Neumanna i Mišu Cetinovića. 3 godine su oni bili u nemačkom zatvoru. Ovaj, istraga je trajala, ali kako je Neumann rekao, ja sam, kaže, posle meča njega zagrlio čestitom, pošto je Darko pobedio i verovatno da je od kaputa taj DNK ostao. U garaži nije bilo kamera pozemno gde su svi krenuli i tako da je slučaj odbačen. Ali su proveli po 3 godine. Međutim, pošto je srpska policija tražila izručenje Miše Cetinovića iz Nemačke, ovog su pustili Neumanna, Mišu, pošto je on državljanin Nemačke, a Miša Cetinovića su isporučili nama u CZ. I ja sam ga vidio prvi put, došao je dugu kosu, kao Tarzan. Stvarno je bio ono, lik, lep, odan, to kaže, ništa mu ne fali, dugu kosu. I tako u samici, on je sam čutao, nije, ja pokušam, ja s njim pričam, daju da čuje, ma ne. I stalno je dobio na ovaj, mjesto paketa, dobio je pšenicu. Sad je malo ono porciju, samo jeo žito, koje potopi u vodu i ono mekša, nije jeo meso, nekad kupi mleko u kantini, nekad jednu čokoladu i jednu, uglavnom većinom je jeo žitarice i trenirao sklekove, još više se nabildo baš.
Tu u samici je proveo 3 mjeseca. I ja sam se s njim sprijateljio. Interesovalo me to tačno, to, kako se to desilo. Nije se otvarao i kad se premestio u grupnu sobu na 3-1, počeo da ga proziva s druge strane bloka. To ima dva bloka, prvi blok i drugi. Da, on nije ništa, ubio je ovog Kneleta, on je njegov prijatelj i jedan kolega dosadi mu i kaže, ajde izađi pa mu reci. I spoji u kupatlo. Kad ovaj vidio, kad su izveli Mišu Tajgera, kao Tarzan, kad ga pogledao, pogled je imao neki, kao da te oseče. Ovaj se usro. I njega išamaro tu i poslao ga u sobi, otad niko u CZ-u nije smeo da kaže nešto za... I tako ja vremenom sa njim sam se baš dobro sprijateljio, pošto sam bio dobar sa njegovim tim ortacima, sa Mišom Neumannom, njega sam upoznao još 80. kada je ubio dečka jednog u kafani, 12 godina dobio robije i odležao u Požarevcu. I često sam išao u Brenovac i kad on dođe na vikend, on baš je bio dobar sa mnom, zahvaljujući nekom Dulu poštarici koji je bio šef, najmoćniji čovjek Obrenovca. On mene je upoznao i sa tim Mišom Neumannom, a ja sam Miš Cvetinovića lično upoznao. Čenta mu je dolazio u posjetu, vodio sam Čenti ovaj Mišu u posjet, gdje su advokati. To je preko veze, znaš, nisam ja organizovao, neko je organizovao da dobije, ne, nema pravo da dobije ovaj Čenta posjetu, to, gdje je baš gdje su advokati. I bio je momak, no, ko, čutljiv, ali opasno. I u Obrenovcu su i često. On je stalno bio u Obrenovcu. I tako viđali smo se, odveze me kod nekog Čombeta. Čombe, volio on Čombeta, Čombeta je isto legenda bio. Nisu, spominjali smo ga, da. Čombe Vuković Dragan. I ovaj, on je poslije pokojnog Dula poštarice preuzeo kao Obrenovac, pa kasnije je preuzeo ovaj Mićo. Ovaj, i tako da sam ja, da mi on ispričao baš tako, ko što ja sad pričam, kako se to desilo. Za pokojnog Kneleta. To nije moglo da se oprosti. Baš zbog ti ostali mladi kriminalaca. Bojali su se da će svi skočiti. Onda kode sve u propast. Tako da su prevarili. Znači, nije nikad ne bi Darko Stanović izdao Kneleta, nego su ga prevarili. Kulturno ga navukli da je odvede da to završi. I tako to. To mislim, baš... Prava istina. Ovo je prava istina, da. Zato što sam ja sa Mišom pre ubistva, do ubistva Bađinog, sam noć dobio s njim i kad je ubijen Bađa, sam ja pozvao jednu njegovu druga, ako treba mi Mišo, gdje je, šta je s njim, kaže, sad si pomenuo i više nikad. Tad je nestao. Što? Kaže, ne pita i nemoj preko telefona ništa. Kad je Bađo ubijen. Zato ja povezujem, pošto je Bađo osnovo da se ubije Čenta. Da je Mišo osvetio Čentu. Moguće i to. 100%. Jer taj don po popisu kakav je lik uleteo s Perikom. Jer Miša kasnije se šišao na ovaj frizuru normalnu. Da. Baš onu kratku frizuru. I svaki dan trenirali su oni tamo zabranu, trčanje. I bio onako čutljiv, ali tako, to mi on pričao sad. Ja verujem da je tako bilo. Da se navukli Darka da je. Da. Da proda. Nije da ga proda, nego evo, za Darko je želeo baš da izmiri. Da to. I oni su mu obećali. Što bi ja uradio, da mi neko tako obeća. Ipak su oni likovi. Delovao je kao razuman. Da, oni su njega ubedili da ga neće ubiti. Sat je, znači, oni su likvidirali Kneleta, sat nikad nije vraćen, oprostili. Da. A bolje da... Da su se to... Kad već država nije za svoje decenije to rešila, evo sad smo čuli jednu verziju koja je...
To je ta verzija. Koje, što kažeš, to je ta verzija. Ja pričam mnogi, ja znam jednog lika koji je bio u to vreme u zatvor 3 godine u Nemačkoj. Pa on priča kao da je bio tu u Beogradu, ali nije bio tad i on ne zna. Ja sam bio s ubicom svaki dan. Nema tu foliranja. Dug je to period. Ti stalno sa njim, to se srodiš. Znao je da to ja ne i kamen bi rekao. Pričati. Joco, hvala ti. Razgovori sa Jordanom Antonićem, popularnim komandirom i ocem, se uvek mogu nastaviti. Joco, hvala ti još jednom na iskrenosti i mislim da ovo gledaju izdavači, pa će ova knjiga dobiti novo dopunjeno izdanje. Ja, to stiče te knjige, nisam joj nikakve koristi, pa mogu. Ali dobro. Mogu da je... Hvala ti, Joco. Ovo je bio Jordan Antonić, komandir Joca, a razgovori s Jocom nikad kraja nemaju. Da, to je jedan delić. Da. Hvala ti, Joco, a vi ostanite uz vaš kanal Fighter.